Uopšte on ne treba da... Nemam pojma. Aj, kurva. Jebete žensku usta! Evo lepo si. Evo usta, nek. Šta je to? Zovi mesara da ga prekolje. Dođe Sali. A? Sali. Odošle da se raspremi. Ja se na drugu stranu, Aco. Ajde. Znaš, ko da na izletu došli ovdje naši, ne može tako. Samo osmesi je ono, znaš, ko da sam na izletu. I posle kao problem je, na izletu, znaš da se smori čovjek da ne igra ovdje. Ajde. Mene ovdje perspektive nema. Šta? Ovaj koji je došao za trenera... Pojma ovdje. Ja ne znam što tako trte stavljaju i posle. Gledaj ti, jedan on forsira neke koji ne mogu stomaka da se preje. Ja kažem ja da sam... Bojan bre ima autoritet.